Poštovani dragi naši gledalci, dobar dan. Evo nas, dakle, evo vas na PTV televiziji, a nas u ulici Oberla Štrase broj 285, naime Bela Home se nalazi ovde. Evo ja ću ovako pokazati malo, ako može kamera da snimi. Dakle, Bela Home je u pitanju. Jedna prodavnica da imate da kupite sve i svašta. E sad, šta imate da kupite ovde? Ja ću zamoliti mog Darka kamermana da krene sa mnom, odnosno našeg direktora da krene sa nama i da snimimo šta ovde sve ima da se kupi. Kao što vidite, dragi naši gledalci, ovde ima puno stvari i dosta ponuda, kako bi to rekli Austrijanci, Angebote, ali tako. Evo jednog Angebota ovde stoji 100 za kuhinju ili ti dnevnu sobu ili ti već kako ko hoće, samo 99,99 eura, odnosno 100 eura. Evo ga, taj 100 koji možete ovde vidjeti. Dakle, dosta povoljnosti u ovoj prodavnici imate za sve vas. Evo, ovde možete pogledati, postoji i dekoracija koju možete kupiti. Dakle, ako želite da uveličate neko vaše slavlje, neko vaše veselje, tu postoji, dakle, dekoracija koju možete kupiti. Evo, meni je palo za oko ovaj kamin. Dakle, ovaj kamin koji možete kupiti za samo 350 eura da krasi vašu dnevnu sobu. Dakle, nešto sasvim neobično, ja čak mislim da ovde možete ga uključiti, isključiti, imate razne modove. Evo, dobro, ja sam to sad probao. Dakle, sve to možete kupiti u prodavnici Bela Home koja se nalazi gde? U ulici Oberla Štrase broj 285, ako se ne varam. E sad idem unutra da vam pokažemo šta još ovde ima da se kupi. Napominjam, svake nedelje radit ćemo snimke iz ove ovde prodavnice da bi mogli vidjeti, da vidite šta sve ima da se kupi ovde. Evo, dakle, ovaj ponuda, mega akcija, kako oni kažu, samo 69,99 eura. Dakle, za 100 eura možete kupiti u suštini za 70 eura, ne za 100 eura. Gledam tamo, palo mi nešto u oko za 100 eura. Možete kupiti ova tri stola. Imate ih u raznim dizajnima, u svakom slučaju, dakle, 1, 2, 3, u raznim dizajnima, u raznim bojama, što u svakom slučaju je dosta jeftinije nego u ostalim prodavnicama. Ovde takođe postoje i još neke, evo, možemo reći garniture, nije to garnitura, to je u stvari za sedenje, jel tako? Za samo 119 eura, kako ovde piše. Da, 119 eura, dakle, ova garnitura za sedenje je totalno onako neobična i malo za naše ljude i naše podneblje privlačna, moram da kažem, s obzirom da dosta ljudi u svojim stanovima imaju takve garniture. Takođe, za samo 15 eura možete kupiti, evo ovaj tabure, dakle, za samo 15 eura, poštovani dragi naši gledalci. E sad, preći ćemo tamo u onaj drugi deo same prodavnice. Zašto? Zato što ovde ima raznih stvari za kuću. Kako za kuću? Evo, dakle, jedan poklon set koji je totalno neobičan ako idete na neko veselje, recimo, tu možete kupiti taj poklon set koji košta, evo, ja ću pitati koliko košta ovaj poklon, wie viel kostet das? Das ist kommt darauf an, das ist nur ein Beispiel, wie machen wir das Geschenk. Okay. Aber wir haben hier Und was kostet das? Zum Beispiel, das ist für die Frauen, die ganze Set 130. 130 Euro. Wir haben jede Größe und jede Farbe. Dobro, super. Super, dakle, za 130 eura možete kupiti to, dragi naši poštovani gledalci, kao što je rekao, u svim veličinama i svim farbama u svakom slučaju, ali ovde imate dosta stvari za kuću, imate i svećnjake, recimo mene konkretno interesuje ovaj svećnjak, zato što ja radim tako neke stvari, pa su recimo ovo ti svećnjaci koji mene interesuju, ja mislim da ovde stoji 64-70 eura, otprilike da je jedan svećnjak, i mnoge druge stvari. Dakle, od 70 eura možete dekorisati vaš auto za svadbe, za veselje, za ostalo. To sve možete dobiti u ovoj kući ovde, Bela Home.
Evo, izvoli. Dakle, pogledajte malo, mi ćemo svake nedelje u svakom slučaju raditi reportažu iz ove prodavnice gde ćemo vam prikazivati razne proizvode koji su u ponudi i na sniženju, da tako kažemo. Ali sve što vam je potrebno za kuću možete naći u ovoj prodavnici. Eto, čak ovo je deo za vaše rođendane, party abteilung, kako kaže. Tako da tu imate i balone. Evo, imate čak i ove brojeve za torte. Tako. Imate u obliku sveće, imate i ovo nešto kao ogledalo. Ali u svakom slučaju razne stvari koje su vam potrebne za vaše manifestacije, glamur dekoracije, što bi rekli neki, ali nisu ovo sad glamur dekoracije, ovo je Bella Home prodavnica, dakle u njoj možete kupiti dosta stvari koje su vezane za kuću. Dakle, pričamo o tome za uređivanje kuće, za uređivanje vaših stanova. Prodavnica koja nudi dosta toga kvalitetnog, moram reći, u svakom slučaju po veoma povoljnim cenama, ako tako možemo reći. Ja bih zamolio, ako evo vidite kako oni to rade, ovde možete vidjeti gospođu koja trenutno pakuje nešto. Dakle, čak i pakovanje poklona je u svakom slučaju u ovoj prodavnici možete uraditi. Ako pređemo sad u ovaj deo ovde, ovaj deo je za prodaju tepiha. Vidite da ovde ljudi kupuju i ovde imate izuzetno velike ponude tepiha. Evo, Bela tepih, kako ovde piše, za samo 40 eura, odnosno 39,99. O čemu se radi? 1,60 puta 2,30. Evo, imamo i pomoć. Dakle, čovjek nam pokazuje kakve sve tepihe ovde možete kupiti za samo 40 eura. Pogledajte još jedan put. Dakle, razne vrste tepiha, kvalitet je izuzetno dobar. Interesantno je da se svi oni peru u mašini, je li tako? Eto, za 100 eura možete kupiti set od 5 komada. Dakle, 5 tepiha za samo 100 eura, dragi naši poštovani gledalci, što je, moram priznati, izuzetno povoljna cena. Dakle, imaju dosta različitih tepiha, dosta različitih modela, kao što možete i videti ovde, preko 1000 modela tepiha koje se nudi u prodavnici Bella Home. Dosta toga, evo, malo ćemo snimiti da vidite, da vidite o čemu se radi. Postoje tu i lusteri, postoje tu još neke stvari vezane za kuću i dosta, u svakom slučaju, sniženja, eto, moram priznati, dosta sniženja je tu u pitanju, tako da preći ćemo tamo u jedan deo koji je meni interesantan, nevezano za tepihe. Evo, on mi napominje da kažem još jednu stvar, da ovde ima i ove roletne, koje su izuzetno dobre, izuzetno lepe, ajde moram tako da kažem, izuzetno lepe i jednostavno koje mogu da vam pomognu da zatvorite jednostavno, da niko ne vidi šta se dešava kod vas, ili tako? Što svi mora da vide šta se dešava kod vas? Ne moraju svi da vide. Dakle, to možete uz pomoć ovih lepih roletni koje su po izuzetno sniženim cenama ovde u Bella Home prodavnici. Evo, vidite, čak ovde imamo i jedan primer. Ja ću odnosno kamerman, naš Darko. Evo, dakle, koliko koštaju same roletne? Veoma jeftino, 60 puta 200 cm, odnosno 2 metara, samo 19,99. Dakle, 20 eura je u pitanju, dragi naši gledalci, gde možete da kupite, eto, da zatvorite prozor, da vas niko ne vidi, što kažu. Sad, šta ćete da radite kad vas niko ne vidi, to najbolje vi znate, mi u to nećemo da se mešamo. Otićemo još jedan deo ovde koji je interesantan za naše gledalce, nadam se interesantan za naše gledalce, a vezan za kupatila. Kupatilo moje milo, što bi neko rekao, evo dakle jednog izuzetno lepog proizvoda za samo 9 eura, 8,99 eura, poštovani dragi naši gledalci,
dakle, set za kupatilo. Evo, ovde takođe imamo, dakle, nešto specijalno, to što je on rekao. Evo, dakle, 8,99 i evo su ti setovi, evo su ti setovi čak za 7,99. Evo, ko voli Armani, Versace i ostalo, za 8 eura možete kupiti ovaj set, to je od, ja mislim, dva, baš tako. Od dva dela i jednostavno ovaj ukrasiti vaše kupatilo, kako bi jednostavno se lepše osjećali. Evo, napominjem i da pomenem i šiše. Samo 49 eura možete kupiti šišu ovde. Dakle, sniženje je visine 75 cm za samo 49,99 eura. 50 eura je u pitanju, pa sad ko voli, neka izvoli. U svakom slučaju, znam da dosta naših ljudi koristi šišu i jednostavno, evo vam izuzetne ponude. Još jedna izuzetno dobra ponuda za sve vas koji se bavite kuvanjem. Evo, dakle, jedne naprave, mogu tako reći, koja se koristi za pravljenje pice. Dakle, ako želite da pravite picu, a nemate rernu, nemate šporet, evo, dakle, izuzetnog poklona. On košta nekih 70 eura i to je snižena cena, moram priznati, jer u ostalim prodavnicama je to mnogo skuplje. Evo, dakle, još ovih modela za kolače. Dakle, i po vama izuzetnim cenama, ali nešto što je meni privuklo pažnju je ovaj roštilj. Totalno neobičan roštilj, evo. Dakle, možete čak ovde nešto da stavite da se kuva, ali u svakom slučaju, ako ovo zatvorite ovako, imate roštilj. Evo, dakle, raznih posuda za kolače, za kuvanje, za pečenje, za samo 5 eura, poštovani dragi naši gledalci. Dakle, dosta toga ovaj, je u ponudi od strane Bella Home. Napominjem još jedan put, kuća Bella Home, odnosno prodavnica Bella Home, nalazi se u ulici Oberlaštrase, broj 285, 23. Bečki bicirk je u pitanju. Ostanite u talase PTV televizije. Zašto? Svake nedelje radit ćemo reportažu iz ove prodavnice kako bi vas na vreme obavestili šta je u ponudi i kakva su sniženja, a verujte mi da ih ovde ima puno. Do sledećeg gledanja.